Narodni poslanici Srpske radikalne stranke posetili su ambasadu Venecuele, gde ih je primila otpravnica poslova Dija Nader de Andari sa saradnicima. Susret je protekao u izuzetno srdačnoj i prijateljskoj atmosferi. Potpredsednik Srpske radikalne stranke Vjerica Radeta istakla je da srpski radikali nedvosmisleno podržavaju borbu naroda Venecuele protiv globalizma i američke hegemonije. Ona je takođe informisala predstavnike ambasade Venecuele u Beogradu da su svi poslanici Srpske radikalne stranke pristupili grupi prijateljstva sa Venecuelom, dok je profesor dr. Vojislav Šešelj od formiranja aktualnog skupštinskog saziva bio član te grupe. Hvala vama što ste nam juče ukazali čast, što ste sa ostalim našima i vašim prijateljima prisustvovali našoj stranačkoj slavi. Mi vam i danas prenosimo i pozdrave i zahvalnost našeg predsednika doktora Vojislava Šešelja, koji je bio sprečen da danas dođe ovde, ali vi dobro znate i narod Venecuele zna i predsednik Maduro zna da je doktor Vojislav Šešelj i naša Srpska radikalna stranka uz vas, uz vaš narod, i da koliko god možemo želimo da vam pomognemo u ovim za vas i za vašu državu i za vaš narod teškim trenucima. Mi odlično znamo kroz šta prolazite. Mi smo kao narod pretrpeli od NATO-a, od Sjedinjenih Američkih Država, od Engleza i ostalih neprijateljskih država. Pretrpeli smo veliko zlo i to je razlog više što saosećamo sa vama. Iskreno se nadamo da ćete imati pravu pomoć i Ruske Federacije i Narodne Republike Kine. Oni su ipak ti koji mogu pomoći mnogo više nego mi. Mi smo pre svega moralna podrška i zato smo danas ovde. Ovo je deo poslaničke grupe Srpske radikalne stranke i želeli smo na najvišem nivou da vam ukažemo i zahvalnost i čast i da potpišemo to otvoreno pismo, da se pridružimo svim slobodoljubivim građanima planete u dubokom uverenju da će Venecuela, da će gospodin Maduro, da će vaš narod izdržati sve ovo i da će se odupreti iskušenju i da će konačno početi da pobeđuju slobodarske zemlje i da ćete i vi biti ti koji ćete pokazati i američkim i britanskim i ostalim vlastima da ste vi svoj na svome i da niko nema pravo da vam uvodi nekakva svoja pravila, pogotovo ne na način na koji oni to pokušavaju. Hvala vam što ste nas sačekali i još jedan put hvala što ste juče bili. Dija Nader de Landari se složila sa ovim stavom i navela da se narod Venecuele nada da će Rusija i Kina vojno intervenisati ukoliko dođe do oružanih sukoba. Narodni poslanici Srpske radikalne stranke su potpisali otvoreno pismo naroda Venecuele i prijatelja ove države upućeno narodu Sjedinjenih Američkih Država, u kome se apeluje na taj narod da se usprotivi vojnoj intervenciji u Venecueli, jer su potezi američke vlade direktno u suprotnosti kako sa međunarodnim pravom, tako i sa interesima obe države.